Evo, ovo je zvani Alberto Knot čvor, znači fluorokarbon. Uzmeš i malo ovako da napraviš okuku, provučeš između, malo više, uvatiš i par puta motat. Motat par puta i provuč to. Sad isto povučeš. Malo Pljuneš da bolje legne. malo zaliznit i popratit da sjedne. Evo, to je to. Odsjeću ovo višku.